Sloba Radanović je doživeo udes i to kada se taksista zakucao u njegov automobil. Čovjek se odmah uhvatio za glavu dok je Sloba gledao kolika šteta je naneta automobilu. Srećom, niko nije povređen, a Radanović i taksista ponašali su se kao da su rešili situaciju. Čini se da Radanovića u posljednje vrijeme bije neki maler, ali pevač uspeva da iz svake loše situacije izvuče pouku, što je i najbitnije.